Dragi gledoče, želimo ti puno sunca u svakom danu ove godine. Da imaš dovoljno mudrosti da uvek kažeš ono što misliš. Mnogo divnih vesti dana na ličnom planu. Punu glavu najboljih utisaka. Da se lepo ušuškaš u zimski bioskop. Da postaneš svetski broj 1 u direktnom prenosu na televiziji P92. Lepe, slučajne susrete u gradu. Lepe misli i dobre ljude. Novi album omiljenog benda. Joj, izvini. Daješ golove sa pola terena. Samo dobre vesti u novoj godini.